Parking ispred sportsko-kulturnog centra bio je pun šarenih kofera, većih od mališana iz vrtića Cvrčak, koji su otišli put jedne od najlepših planina u Šumadiji, put Bukulje. Zagrljaj pred polazak predstavlja samo delić dečijeg uzbuđenja. Karakteristično za preškolske ustanove grada Beograda jeste da uglavnom idu preko centra dečijih letovališta iz jednog prostog razloga što je to kuća koju finansira grad Beograd i Sekretarijat za dečiju socijalnu zaštitu kojima i mi pripadamo. Na početku svake radne godine organizuje se savet roditelja na kom se roditelji upoznaju sa ponudama zimovanja i letovanja koje se mogu ostvariti posredstvom predškolske ustanove. Na što im skrenemo pažnju jeste da kad idu preko centra dečijih letovališta imaju mogućnost regresiranja, odnosno deca iz osjetljivih kategorija ne plaćaju boravak, što je veoma bitno za našu decu i mi to podržavamo. To su kategorije roditelji koji koriste materijalnu pomoć, deca iz hraniteljskih porodica, treći i svako naredno dete i deca koji imaju problem u razvoju. Preko centra dečjih letovališta zimovanja su obično organizovane na Tari, Goču, Rudniku ili Bukulji. Kad su u pitanju neke druge destinacije, onda bi to trebalo da se reguliše tenderom. To je onda dosta vremena nam treba dok sve to prođe, a jedan od osnovnih razloga je zašto se ne ide preko privatnih turističkih agencija, zato što bi onda svi plaćali punu cenu, a to je preko 22-3 hiljade dinara, a iz jednog prostog razloga, ako neko već ima mogućnost da ne plati, da može besplatno da ode na zimovanje, odnosno letovanje, zašto mu to ne bi priuštili? Deca koja odu na zimovanje ili letovanje osigurana su 24 časa uz konstantno prisustvo lekara. Što se tiče animacije, njima je dan ispunjen, uglavnom pre podne, ako je lepo vreme, ako dozvoli, idemo u organizovanu šetnju na određenu destinaciju gde vodič ispriča deci zanimljivu priču vezanu za to mesto. Popodne bude animacija ispred odmarališta i uveče imaju animaciju u takozvanom diskom klubu, što oni to vole, mi vaspitno osoblje to baš nešto ne volimo, ali to je za njih lepo, tih jednih sat vremena se onako baš lepo istutnje, bude im zanimljivo, imaju i tamo uveče program, razne maskembale, predstavljaju se, pevaju, recituju, glume, tako da tih 7 dana im stvarno bude ispunjeno. Ako imamo lepo vreme, onda je to pun pogodak i za njih i za nas. A da je Bukulja pravi odabir dokaza je mnogo. Sama činjenica da je obrasla bukovom, grabovom i hrastovom šumom jasno govori koliko je boravak na njoj zdrav.